Želim da komentarišem ovaj dokument koji smo dobili, gde je razlog za donošenje novih pravila usaglašavanja sa odlukom o manifestacijama koja je usvojena 2021. i koja predviđa da manifestacije sada mogu imati i selektore pored odbora i umetničkog direktora. Što se tiče izdvajanja uloge selektora u odnosu na umetničkog direktora, to je povratak na jedno stanje pre 2004. kada su pored glavne selekcije uvek bili neki prateći programi. Iz iskustva kolega iz ove oblasti, to je uvek bio način da se preskoči umetnički direktor ukoliko ne bi prihvatio neki koncept, te da se na neki način u okvir, na primer, izložbe Oktobarskog salona uvrsti neki program koji nije u kontekstu glavnog koncepta. Začudan je član broj 14 koji govori o tome da je potpuno nepoznavanje samog procesa rada i komplikovanosti organizacije jedne manifestacije od značaja za grad Beograd, kao što je Oktobarski salon ili Bitef ili Belef, koji kaže da se budžet usvaja 60 dana, znači 60 dana traje period u kojem mora da se usvoji pred samu manifestaciju. To je jedno nemoguće vreme, te je apsolutno neophodno da se ta dinamika uskladi u odnosu na ono što su stvarne potrebe manifestacija. Umetnički direktor i selektor biraju se iz reda afirmisanih ličnosti iz oblasti kulture, što je jedan tako širok pojam, što znači da bi to mogao biti glumac, reditelj, akrobata, koreograf, folklora, bilo šta. I umjesto toga mi insistiramo da na toj poziciji zapravo bude neko koji ima proverenu biografiju iz određene oblasti kojom se manifestacija bavi. Na primer, za Oktobarski salon to bi morao da bude kusto savremene vizualne umetnosti, pa ako taj kriterijum ispunjavaju, neka po obrazovanju budu šta god iz kulturnog ili nekulturnog sektora. Pitanje je takođe zašto manifestacija nema status pravnog lica, znači u okviru ovog dokumenta u članu 15 pominje se da će biti zaduženo neko telo, onako mi svi znamo da su određene ustanove kulture na nivou grada godinama zadužene za to, te je nejasno zašto je ovo ostalo apstraktno. Da li to znači da će da se menjaju ili ne, to je nešto što ćemo da vidimo. Takođe, visinu nadoknade za sve članove, svi dobijaju nadoknade, utvrđuje gradonačelnik. Ovo mi je takođe problematično. Premda u članu statuta 52 grada Beograda u nadležnosti gradonačelnika po tačkom 10 piše gradonačelnik utvrđuje cene, odnosno daje saglasnost na cene proizvoda i usluge iz nadležnosti grada u skladu sa zakonom. Bojim se da ovaj član i da ova tačka broj 10 tačno oslikava nerazumevanje o tome na koji način može da se definiše ono što predstavlja prihod ljudi koji se bave umetnošću i kulturom. Svakako je porazno što su svi javni resursi, kao što je gradski budžet ili javna gradska infrastruktura, pod apsolutnom partijskom dominacijom. Svedoci smo već predugo vremena da se naši javni resursi za kulturu srozavaju. Kriterijumi su netransparentni. Nema ozbiljne evaluacije i planiranja, svaka stručnost se ponižava pred bezobzirnim naletima interesa i neznanja, a o ekonomskom statusu kulturnih radnika i umetnika i da ne govorimo. Naravno, ovo je prvi put da neću spomenuti u kontekstu kulture da ne postoji kulturna politika. Najvažnije je pitanje potpune političke kontrole nad jednom manifestacijom kulture i nad umetničkim konceptom manifestacije, o čemu odlučuju isključivo oni koji drže političku vlast. Dakle, i odbor, i umetnički direktor, a sada i selektor, imenuju se od strane Skupštine grada. Kao da nije dovoljno da Skupština imenuje odbor koji onda ima ingerencije i odgovornost da vodi manifestaciju i izveštava o svom radu u Skupštini. Zato mi predlažemo da taj odbor treba da uđu predstavnici Skupštine grada, ali takođe i predstavnici različitih udruženja iz struke. Za Oktobarski salon to bi, na primjer, mogli da budu članovi ULUS-a ili Jajke. Pravilnici su loše napisani, zastarali, a na momente, kako sam već i rekla, apstraktni, najviše nedorečeni, a sa jasnim ciljem da vladajuća većina preuzima sve pozicije i da se meša umetničke koncepte, što je nedopustivo. Ovi pravilnici pripremljeni su ponovo bez konsultacije sa stručnom javnošću. Mora se uspostaviti neka pravednija raspodela i upravljanje i kada su manifestacije od značaja za grad u pitanju.
Nakon prošlogodišnje konferencije Ajke, Majka je inače Međunarodno udruženje likovnih kritičara, tim koji je sada i upravni odbor Oktobarskog salona sastavio je zvanično pismo sa pobranim temama koje su smatrali važnim da se o njima dalje diskutuje i poslali krajem decembra sekretarijatu za kulturu i sekretarke za kulturu. No, do sada taj odgovor nisu dobili. Predlažemo da se formira radna grupa koja bi na bazi svojih ekspertiza priložila suštinske izmene pravilnika o javnim manifestacijama i unapredila rad manifestacija od značaja za grad Beograd. Jednoga dana, kada se formira Savet za kulturu, što kolega dobro zna, onako teško ide u ovom sazivu, kao odbornici Ne davimo Beograd i Moramo, podsjećamo da ono što je profesor Medenica spreman da javno izgovori, vrlo dobro znaju svi delatnosti i stvaraoci u kulturi. Pozivamo sve one koji se svakodnevno suočavaju sa problemima o kojima je profesor Medenica govorio da iskažu solidarnost, da iz svog iskustva javno istupe i ukažu na sve probleme s kojima se suočavaju i odbrane vrednosti za koje su se školovali i gradili svoje karijere. Hvala.